tragedy in North Sakhalin, Kizil Ayada. Yatanos is a departure of the flight number 240 to Paris, gate A1. Yatavia calls the tragedy in North Sakhalin. Svi su već predali prtljev. A gde ona? Tu je. Dođi. Da vas upoznamo. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Biljana. Znamo se mi. Stvarno? Zajedno smo navijali za tebe i griskali semenke. I nokte. Nemoj ti ništa da tuguješ, nije to daleko. 2 sata avionom. Gde majka? Na poslu. Kako na poslu? Pa je li ona ide ili ne ide? Ne. Razgovarali, šta se desilo? Bogoljub si povredio. Kako? Pao pod kola. Opet folira. Ne, stvarno, sad je stvarno pao. Per živ? Pa onako, pa mislim živi. Ima 2 otvorena preloma, ruka, noga. Ima glavu povredio i pa ono oko što je pokrivo, znaš. Sad stvarno ne vidi na njega. I, ne znam, misle da će ipak da mu ga spasu. Bio pijan. Mortus. Pa, da. Pa i oni ovaj drugi, nisu mogli se mimo iđu i... I šta ćemo sad? Kaže, to je prst sudbine. Šta me briga, šta on kaže? Ma, mama kaže. On priča nešto bez veze. Mama kaže prst sudbine. Kaže, moralo je tako da bude i... Pozdravlja te i kaže ti srećan put i da se ne ljutiš. Ja da se ne ljutim. Ona nije normalna, ona je lud. Luda od pića. Aj, ljudi, ne mogu da verujem. Mama te moli da je shvatiš. Namerno je skočio pod kola, namerno se skrljao iz inata. Sad će ona da sedi pored njega, da ostane bez tebe. Ajde, mene da ne računam. Ne idem ni ja. Hoće neko žvake? Hoćeš ti? Ne, neću. Hoćete vi žvaku? Ja ću cigaretu. Poslednji poziv ja objavljuje polazak aviona na liniji 240 za Paris, izlaz A1. Mogu da ti objasnim da razumeš. Zna tata o čemu se radi. Poslednji poziv ja objavljuje polazak aviona na liniji 240 za Paris, izlaz A1. Mogu da ti objasnim da znaš o čemu se radi. Navijali smo zajedno. Opasno je. Navijala za tebe. Opasno. Gospodine, da li putujete ili ne? Meni kažete.